dobrodošli u ovaj novi prostor. Ovo će biti sedište naše liste, kao što piše, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju. 4. marta nas očekuje jedna izuzetno značajna borba, da ne kažem velika utakmica, u kojoj će se odlučivati sudbina Beograda, ali ne samo Beograda, nego i cele Srbije. Znamo da igramo po pravilima koja nisu fair, znamo i vidimo da protivnik koristi sva moguća i nemoguća sredstva da nam oteža, a znamo da ni sudije neće biti baš naklonjene, ali ćemo se potruditi da se bar rezultat pravilno na semaforu iskaže. Biće to velika borba koju verujem da ćemo na kraju izaći kao veliki pobednici. Jer grad u kome živimo, koga volimo, kome smo srećni što smo i danas i svih, naravno, prethodnih dana i godina, je uvek bio simbol i otpora i snage i pokazivo šta znači sloboda. Zato je simbol našeg grada pobednik, beogradski pobednik, kao simbol slobode. I za mene predstavlja zaista ogromnu čast što me u ovoj borbi, osim mojih prijatelja i koalicionih partnera, od kojih su danas neki ovde, poput Željka Veselinovića iz Sloge, Vuka Jeremića iz Narodne stranke, Saša Jankovića iz Pokreta slobodnih građana, ima nas još, naravno, i udruženje i svega, ali zaista mi je, da ponovim još jednom, ogromna čast, velika čast, što me ovoj borbi podrži jedan pravi pobednik, a to je moj prijatelj Dušan Doda Ivković. Dudo, ako može staneš samo da pored mene. Ako ima neko za koga svako častan i pošten mora da kaže da častno živi svoj život, da je radio toliko stvari za svoju zemlju, da ima hrabrost da kaže šta misli i da ima snagu da posle toga prođe kroz sve ono to što je prošao u vreme predsedničke kampanje, onda je to sigurno Duda Ivković. Nas dvojica smo prijatelji iz nekih ranijih vremena. Ja mogu da kažem samo jednu stvar za koju jako malo ljudi zna. Kada sam postao predsednik Košarkaškog saveza Srbije 2011. godine, Duda je pre toga bio selektor koji je doneo Srbiji, zajedno sa momcima, naravno srebro na evropskom i četvrto mesto na svetskom, kada treba da igramo finale, naravno i možda pobedimo te čuvene Amerikanci. Svi sećate tog Istanbula i svega što se dešava. Postao sam predsednik saveza, drugo kada je savez bio ogromnih problema finansijskim i ljudskim, on je pre toga rekao da se povlači iz reprezentacije. Ja sam otišao u Atinu da ga zamolim da to ne uradi. Bili smo nekoj večeri, dva sata smo pričali o svemu i mene je bila sramota da ga pitam, da krenem taj prvi korak i na kraju smo završili. Večeru nisam ni pitao, na parkingu smo se rastajali, on mi Duda rekao, slušaj, kako on to često kaže u Burazeru, ovo za reprezentaciju, samo kaži šta treba. Ja sam naravno tu, ne treba mi honorar, ništa, radit ću potpuno besplatno, imam ugovor sa ovde u Grčkoj, neću da uzimam novac od države, od saveza, ja ću sve besplatno da radim, pa koliko mogu da pomognem, da pomognem. Eto, to je Duda Ivković i zato je meni i zbog toga i zbog svega ostalog, ponovit ću još jednom, ogromna čast što je on danas ovde i što će čim stigne lična karta da potpiše i da me podrži u ovoj borbi za taj Beograd u kome zaista vredi živeti i u Beograd kakav Beograd da ne zaslužuje. Još jednom ti veliko hvala, šta da god ti kažem. Beograde, dragi Beograđani, dobar dan. Nekako, ako je vrlina skromnost nekako, mislim da ovaj moj veliki prijatelj i dugogodišnji, mogu i da kažem saradnik, me malo ne nahvalio, ali bilo je tu i puno istine. Istina je da Dragana Đilasa poznajem dugi niz godina, da ga znam iz vremena dok je bio gradonačelnik u dva mandata, a još više sam ga upoznao u omiljenom mom sportu, u košarci, za koju mogu da kažem
da je moj život i koji je došao sigurno u najtežim momentima u kojoj se nalazila naša košarkaška organizacija, da je lično pomogao ne samo svojim kao predsednik znanjem i menadžerskim iskustvom, već je i uložio svoj ličan novac, to vrlo dobro zna, da bismo izašli iz jedne krize. Ja sam radio svoj posao, jer mislim da je velika čast, a samim tim i obaveza biti selektor. Mada u toj situaciji sam bio mišljenja da bi trebalo neko mlađe da dođe da radi taj posao. Moja, ako može tako se kaže, politička svest i misao je potpuno jasna, ja, i to je neka nepromenljiva, ta stvar ne može da se menja u životu nikada. Ali vrlo rado sam se odazvao da podržim listu Dragan Đilas, odnosno Dragan Đilas kao gradonačelnik, iz prvog razloga da on taj posao zna i da je u vreme njegovih mandata u gradu bilo sve regularno i sve se znalo, to je jedna. Druga je stvar da je on čovek sa tim ogromnim iskustvom i kao menadžer i kao inženjer se potvrdio i dokazao u tom poslu. A ono što kažemo da nas očekuje velika borba, kaže bit će prljave kampanje, sa moje strane ne verujem da ću da se služim sem istine bilo kakvim prljavim stvarima i kontra, ali mislim da taj najveći protivnik koji se pojavio sa jednom novom listom zaslužnih građana je upravo sa tom istom mislom iskazao svoju kompletnu nemoć, jer je želeo da, stavljajući na listu ugledne naše sugrađane, prikrije pre svega svoju nemoć i nedostatak kvalitetnih ljudi, odnosno da ljudi koji su vladali, kako su označeni od najuticajnijeg čovjeka kao kompletnim idiotima, da im se omogući mogućnost da oni nastave i dalje da vode ovaj naš grad. Tako da, sama kritika, ja je ne govorim na neki način da bi to bio neki moj interes ili da bi ostvario bilo kakav lični interes. I ovo govorim iz jednog najosnovnijeg i prostog razloga, jer volim ovaj grad, volim ove naše sugrađane i vreme je da Beograđani shvate da na neki način sada je moment da se izađe iz te zavisnosti i straha i da dovedemo na čelo vlasti prave ljudi koje Beograd zaslužuje. Hvala vam se. Emilija Kovačević, televizija N1, pitanje za gospodina Ivkovića, da li ćete biti kandidat za odbornika na listi Dragana Đilasa i da li ćete biti aktivni u kampanji, kako planirate da sami? Pa vidite, što se, to je vratno bilo pitanje za Dragana Đilasa i saradnike ostale. Ja, kao što je bilo i u predsjedničkoj kampanji, ja nisam bio na listi, nisam bio na listi koja je podržala gospodina Sašu Jankovića, tako da ni ovog puta ja nisam na listi, jer jednostavno ja mogu da podržim nekoga, jer iz prostog razloga jer verujem da mi ljudi pre svega veruju, ali ja nisam ni vičan, niti znam da se bavim tim poslovima. Sami ste govorili o golgoti kroz koju ste prošli tokom kampanje za predsjedničke izbore. Otkud motiv da sad ponovo uđete u tu političku arenu? Pa vidite, ja nisam govorio o golgoti moje. Meni je savest pre svega čista, ali ti koji su to objavili, oni se vrlo brzo povukli. Ako ste bili kao novinar na pres medijom gde sam ja organizao konferenciju za štampu, ti isti ljudi se nisu ni pojavili, jer su bili osuđeni, tako da isto i ovog puta ja ću da iznesem svoje mišljenje i svoj sigurni politički stav i ja verujem da će da mi poveruju u ono što ja govorim. Ako može za gospodine Đilasa, popularno je da se javne ličnosti, nestranačke ličnosti stavljaju na listu, jer vi planirate na taj način odgovoriti Srpskoj naprednoj stranci?
što je Dudiković jedan skroman čovek, moram samo dopunim ovo što je on malo pregovorio. Znači, pričali smo mi o tome da bude na listu, on je rekao, ja sam spreman da radim sve što treba, ako treba i onaj kontrolor da čuvam one kutije, mada se to ne razumijem, ali ćemo ga poštediti tog posla čuvanja kutija. Mislim da će to biti jedan mnogo važan posao na ovim izborima, ali će neki drugi ljudi raditi. Se tiče naše liste, ja mogu da vam kažem, ona ima jednu jedinu jednostavnu poruku. Svi ljudi koji su na listi Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju, su prihvatili da budu zaista gradski odbornici. Znači, niko njih neće podneti ostavku na tu funkciju ukoliko po broju glasova dobijemo poverenje građana da oni budu, da oni budu odbornici. A to nije mali broj ljudi, pošto mi očekujemo da neki od ljudi kada postanemo vlasti rade neke poslove u gradu, pa neće moći zbog toga da budu odbornici, ali će ih onda prvi sledeći naslediti. Znači, mi nemamo listu koju ćemo staviti javne ličnosti u prvi plan, nego ćemo staviti one ljude koji žele da rade taj posao, a koji za sebe imaju zaista dokaze zbog čega su kvalifikovani da taj posao rade. S druge strane, naše liste će zaista biti i ljudi koje vi poznajete i za koje meni predstavlja ogromnu čast da budu na toj listi, od osoba kao što je, recimo, pomenuću samo jedan, dva imena, da sad ne bi izdvajao sve te ljude, ali jedna Marija Bogdanović kao bivši rektor Beogradskog univerziteta, i danas sam ovde video i još jednog prorektora, mislim, na toku bio rektor gospodina Kuburovića, kad sam ja bio student prorektor, pa sam se zbog toga setio. Meni je velika čast da takvi ljudi budu na toj listi. Meni je velika čast da na našoj listi bude gospodin Delić, koji je iz Udruženja vojnih penzionera, to onaj čovjek koji je prvi vratio 5.000 dinara penzije predsjedniku.